da bude mnogo bolje. Viktor je opet si pogrešio stranu. Anja, bila je odlično. A vas dve, gledajte se malo na nju. Dobro, potrudit ćemo. Ne ljuti se odmah. Gdje kaće uopšte? Zašto kasni? Zar ne zna da imamo probu? Znam, rekla sam i juče trebalo da... Ljudi, vidite ovo! Održava se turnir u Stari Delsu za tačno 7 dana. Svaka ekipa koja želi da se prijavi mora da ima svoje igrače i svoju muziku. Šta mislite, da se prijavimo? Za samo nedelju dana. Dobro, već imamo koreografiju, ako se potrudimo, uspjećemo lepo da se spremimo. Da. Nemanja, šta ti misliš? Pa ne znam, možemo da probamo, ali to znači da se i sutra vidimo na probi. Pa, vidimo se. Nikada nisi rekao da imaš brata, koji još i ne priča. Pa što se stidi? Dobro, dosta je bilo. Da, ajde počnemo. Jedan igrač. E, Nemanja! Šta misliš o tome da nam se tvoj brat priključi?
Da, vidio sam godin dana probi, super mu ide. Da, to bi bilo najbolje. Niste valjda ozbiljni. Ne dolazi u obzir, nema šanse. Nemanja, šta je s tobom? Zašto se ovako ponašaš? Ne ispadaš nikakva faca. Stavi se na trenutak na njegovo mesto, kako bi se ti osjećao. Ti si njegov brat, onaj koji bi trebalo svemu da ga podržava, a onda i mi kao njegovi drugari. Ne treba da ga se stidiš i da ga omalovažavaš, već da mu daš šansu. Može drugačije, ali ne znači da je manje dobar. Bravo si, nikad se baš nisam lepo ponašao prema njemu, jer to nije bilo razloga za tako nešto. Vidiš i sam. Pošalji mu poruku i reci da bi volili da nam se pričaš. Društvo, prihvatio sam vaš predlog. Možda Igor stvarno može da nam pomogne. Mislim da se ovaj dan nismo baš lepo ponašali prema njemu. Da, slažem se. Ajde mu napravimo iznenađenje u znak izvinjenja. Da, imam ideju. Wow, sad je.